Znam zašto je među tih hiljadu devojčice koje su bile na castingu Raša upravo izabrao tebe. Jasno mi je. Raša nije znao da ja znam da pevam. Nije znao? E, šta sve Raša nije znao, ali bosi. Ali na kraju... preko reda, kad ste već. Aj, kako god hoćete. E, ovako, za nešto što Raša nije znao, što je trebalo da bude naše iznenađenje za Jelenu, da je koleginica tu. Evo iznenađenje i za Klaru. Zamolit ću režiju da nam pusti snimak. Propala sam ovako. Možda se vratim. E, izvini, nama starijima, mi smo zaboravili da u tim nekim godinama, kad pusti snimak od pre godinu, dve, to je, jao, ne ovaj snimak, ali nije, ovaj je super snimak. Ona je, sam da ti kažem. Ja bilo bezistano. A, fenomenalno. Ja sam, kad je Raša bio prošli put... Mali, a ne. Ne, nećemo tako daleko. Kad si bio prošli put da najmimo premijeru, ja sam rekla koliko sam se zapravo projektovala kroz lik koji tumači Olga Odanović. I sad privilegija našeg posla, izlazim iz bioskopa sa čerkom, zovem Olgu da kažem, ok, jer se čerka okrenula i rekla, mama, ti si mama ubica. Tako da, to je to. I ona je bila zazvano, mama, ti znaš Sofijinu baku. Tako da, ne mogu da verujem da ne znaš, mislim, sad smo se pogledali, zvezda je rođena. Kako nisi znao za ovaj deo rock'n'roll karijere? Pa ne, znao sam da svira bubnjeve, ali nisam znao da peva. I još sam i u filmu terao da peva loše, pošto je ovaj njen partner Luka Bajto kaže, au, niko u našoj porodici nema sluha, a ti si baš... zabrazdila. A onda smo i na kraju ipak omogućili da pokaže svoje glasovne mogućnosti, jer je otpevala odjevnu pesmu u odjevnoj špici. Da. Ono kad smo pričali, i to je bila moja ideja, kad sam pričao s tobom, ja kažem, je, baš si hrabar, zato što hoćeš da napraviš ovakav film i kako će proći u bioskopima. Ono zbog čega sam ja srećan, pošto sam ga i odgledao, a sa druge strane bio sam u situaciji da sam uzeo tri poslednje karte, iako u Bigu je, na primjer, bilo 7 projekcija tog dana, hoće da kažem, hvala Bogu da se to desilo i pretpostavljam da si srećan zbog toga, da je to proputilo, našlo, od usta do usta, ipak, najviše to znači. Pa, na što ne znam još, tek je 4-5 dana se prikazuje, tek treba da, mislim, da ne bude ono svakog čuda, 3 dana dosta, znaš što... Neće. Ja se nadam da neće, da. Ne, ajde, Sofija, znaš ti neke egzaktne podatke? Šta, gde, kad, kako, izveštaj sa terena? Daj mi ruku, ove mine u intervju, to je sad najbolji deo. Pričali smo o tome u šminkirnici, prvo ja sam 3 puta pala u nesu, ne možeš dodao da ne snimi video za moju čerku da je pozdravi, jer mislim da si apsolutna zvezda među njenu čerku, posle ćeš to, ne, to moramo da snimimo. Nego, prvo izlazići iz bioskopa, kad je Ana prvi put gledala, kad smo gledali film, sam otkrila da zapravo neka generacija od 10 pa naviše dolazi u grupa da gleda film i nekako konačno ta deca imaju šta da gledaju, na tome ti, care, beskrajno hvala, a druga stvar je što zaista ne možeš da napraviš loš film, a treći, mislim da si ti apsolutna zvezda gde se svi mlađe generacije pronalaze u tome što si uradila. Jel imaš ti uopšte ideju šta se desilo sad tokom ovog vikenda od premijere do sad? Ne, apsolutno ne. Samo znam da su deca krenula da mi prilaze na ulici da traže da se slikamo. Bukvalno sam izašla pre neki dan ispred kuće da bacim đubre i kao zaustavila me devojčica sa slikamo. I potpuno mi je to sve novo i čudno i stvarno nemam pojma šta se sve desilo, ali kapiram zato što je Rašin veliki film, ono, posle 15 godina, koliko je prošlo, 15-16 godina, i tako nešto. I kao, ipak je dečiji film i ta knjiga uopšte nije nepoznata, ono, lektira je za 7. razred, tako da... Koliko godina si imala kada si snimala film? Tek napunjenih 12. Tek napunjenih 12. I to je ta, Sofija, sa napunjenih 12. Koliko je prošlo tada do danas?
Godinu i po dana. Godinu i po dana, da ti kažem. Manj. Od one Sofije iz filma, do sada si izrasla u jednu prelepu veliku devojku. Pa. I moram da ti kažem, privatno, iako je Raša tamo u filmu oblači, onako, kao devojčurka, nekog, imaš fantastičan ukus. Hvala. Pa to je taj neki rock'n'roll prilazi. Zato se se vas... Pa pevala je blond i sad nosi Nirvaninu majicu. Zato ste se našli. Mislim. Mislim, čekajte ljudi. Da pita sad ove ozbiljnije teme koje su se meni učinile, meni lično kao starijem, meni je isceliteljski na više nivoa, morate kažem. Prvo za ove starije, ja stalno nekako navodim da mi starije ponekad smo blesavi, pa zaboravimo koje smo propuste napravili, ne pričajući sa nekim, ne odlazeći tamo, ne družeći se. I to naravučenje, nemojte to da radite sebi u životima, ni sa rodbinom, ni sa prijateljima. I nemojte zbog gluposti da niste zajedno. A uvek je zbog gluposti. Jel zbog, jel tako? Uvek je zbog nekih gluposti. Kao. Da, to mi je prvi nivo. Drugi nivo, moja Lara ima 12 godina. Mm-hmm. I nikada nismo pričali o prvom poljupcu, nije se to ni desilo još uvek i ne zalazimo u te teme, osim što se volimo najstrašnije na svetu. Sinoć, za vreme filma, od sat i po, smo sve prevazišli. Ne bilo potrebe da se priča o tome uopšte. Mi smo izašli i mudri, i bolji, i u boljoj korelaciji jedno s drugim. Hvala ti na tome. Pa to je divno ako se to dešava. 100%. E, dešava se jer... Moje dete je odvelo svog oca, mog muža su od sutra na projekciju i sala je bila puna. Sve je puno i ono što je važno, to što dolaze deca, što dolaze odrasli, što dolaze porodice, što si napravio nešto gde nema blama, gde su prave vrednosti napravljene onako kako treba, si ponosan, jel ti pao kamen sa srca, jao Raša Andrić posle 15 godina, jao Munja, kultni reditelj, i sad kao izađeš iz zone komfora, uđeš u nešto potpuno drugačije. Pa ne, pa mi je kamen sa srca malo ranije, ono, posle druge ruke montaže. Tad sam, mislim, ipak sam toliko dugo u poslu da sam video da smo napravili dobar film. I onda mi je, tada mi je pao kamen sa srca. Sad mi još nije pao kamen sa srca, samo da li će film dovoljno dopreti do publike. Ali kapiram da hoće, marketing koji rade je stvarno dobar. Baš je dobar, onako fin, odmeren, nije ono prst u oko i važno je da to sve proradi u regionu celom. Jer ako radi samo ovde, nismo onda uradili posao, jer mi smo radili ipak za region, jer je tu bitno to kao, da kažemo, pomirenje i uspostavljanje veza, obnavljanje veza, a iz ovog rođaka nisi ga zvao 5 godina i tako dalje i tako dalje. A već je prošlo toliko godina i možda za neke stvari nema više vremena, a da si hteo na vreme, ne bi ti se ovo desilo. To je kao svest koju naštimuješ kao odrastao kad izađeš sa filmom. Pored toga što već prvi polje si rešio, nema priča o tome. Ne bi ti mnogo oko toga. Ja samo jednu stvar koju verovatno nećemo imati priliku da kažem u skorije vreme njemu, ali moj neki utisak jeste da Žarko Lovšević napravi ulogu za Oskar. Meni je on u filmu genijalan. On je, pa mislim, u principu veliki glumci umeju od malo prostora da naprave nešto dobro. Čak i bolje nego u velikom prostoru, jer onda u to malo prostora smeste mnogo stvari. Ali ne smeju opet previše, jer onda to opterećuje stvar. I on je stvarno je bio dobar, iako nismo imali mnogo proba, sa svim ostalima sam imao mnogo proba, on je čovjek živi u Americi, snimao je jedno 3 serije, ja mislim, tu paralelno sa našim filmom. I tako da smo imali malo proba, ali on je to. I ne samo što je on, nego je on u tih malo dana je pomogao i okolnim. I glumcima i deci. Da ti kažem što mi je jako bitno, da, on je stvarno okej. Ali moja sestričina sve vreme, gledajući tetku i babu, rekla, mama, baba, a ova tetka koja ima, i ponekad se osvrnula i na mene, ali nije smjela to da kaže. E sad, kako ti kažem, ova baba koja je neprikosnovena baba, ozbiljno, mislim da ta Olga Odanović nekako u posljednje vreme je tačno po tonu. Ta ona neuravnotežena baba koja stalno želi da unuku drži pod formatom, a i ona baš nije pod libelu. To je baš onako nekako... Hvala ti. A na svu nesreću Olge Odanović postoji luda žena koja ima njen telefon, pa sam je zvala čim sam izašla, da joj kažem koliko se divim. Jel imamo Olgu na vezi? E, da! Olga! Čekaj,
samo za trenutak. Olga, koliko ste divni i predivni i koliko ste nam svima poznati i dragi i fantastični u ovoj ulozi. Tako da još jednom dubok naklon, ja sam porasla u kući za 10 cm, kad mi je ćerka rekla, ti znaš Sofinu babu. Predivni ste. Pa rekao sam da je kasno. Samo ćemo zamoliti kolege iz režije da puste ton. Imamo ton od Vasila, pretpostavljam, a nemamo od Olge. Samo imate malo dublji glas. Kažite Olgi da... Evo, čekamo režiju da nam popravi ton samo. Ne. Jel imamo... Da, jel imamo ton? Ajde da popravimo ton sa Olgom, da ovaj... Dakle, živa emisija, evo i ovo se dešava. Ima neki čitač za usana. Čitač za usana, da. Evo ja ću da čitam. Sofija je divna. Bolju partnerku nisam mogla da nađem. I kada sam imala glumačke probleme, ona mi je pomogla. Nije daleko od istine. Je li tako? Pa znao sam, ja verujem u tebe. Hvala. Da vidimo sada da li imamo Olgu. Je li imamo ton? Nemamo. Ajde, pokušajte da popravite. Dajte nam Vasila, ako imamo Vasila. Olga. Evo. Imamo odmah, otvaramo prozor, imamo Vasila ovde. Ej, zdravo, kako si, jesi dobro. Gledaj, mi potpuno nabustovani energijom i dobrim emocijama kad smo izašli sa filma. Koliko si ti zadovoljan i koliko si srećan što si imao priliku da učestvuješ baš ovde, u ovom filmu? Pa ja sam prezadovoljan. Izvinjavam se na ovom audiju, bez videa i videa, bez audija. Dobro, nisam rekao nešto gore od... kasnim. Ne, ja sam stvarno predsećan, sa Rašom sam radio i na Kenguru i na Otvorenim vratima i jednostavno mnogo godina se znamo i kad te Raša pozove da radiš, onda jedno čekaš da krene. Tako i ovde bilo, nekako je uvek sa njim opušteno sa jedne strane, ali vrlo zahtjevno i ozbiljno sa druge strane, tako da nije zafrkancija, ali imamo jednu komunikaciju koja jednostavno prija, jednostavno ti je drago da radiš na nečemu gde je Raša rukovodioc režije. Tako je i bilo i sa ovim filmom i zaista sam uživao i u početku smo tražili kao malo šta ćemo, da ćemo da idemo u neku modernu produkciju ovo današnju ili ćemo da radimo nešto drugo, trebalo nam je malo da uđemo u štos, ali onda smo ga našli, što bi rekli, tako da ja mislim da je sad baš dobro i baš ta muzika ide u sve to i sve ukupno je fantastično ispao. Ajde nam pomozi, samo imali smo dilemu i ja nisam stigla da je razrešim. Ovdje smo pričali i sa bendom i sa Jelenom. Ponovo ste napravili veliki hit od pesme koju svi znamo. E sad ne možemo da se setimo uopšte ko je izvodio pesmu i kako ste se setili pesme osme? Ko je? Grupa 202, Drago Mlinarec. E pa ja, zato što ne, ja kažem i 70-ih je pesma, ili tako? Nešto 70-ih. Pa da. I prosto delo je poznato, svi je znamo. Osmi. Osmi. Da. Kako si došao do nje? Nisam ja došao. To je njihova ideja bila da se ta pesma zapravo poveže sa akterima u filmu koji su slušali kao njih dve, znači baka i sestra baka su slušale tu pesmu kad su bile klinke. I mi pravimo tu paralelu sa tim vremenom lepim i mirnim i veselim sa pesmom Osmijeh u odnosu na nešto što se desilo posle i što će ljudi vidjeti u filmu kako se razvija priča. Ali odatle ta uopšte ideja da se ta pesma revitalizuje. Da. E sad ovo što mi se sviđa, što znam tu pesmu, odmah si mi rekao, to baka i tetka znaju tu pesmu iz mladosti, tako da sam se tu našao uvređenim. Ali da ti pitam nešto, obzirom da si ti ozbiljan muzičar i ozbiljan car kada je muzika u pitanju, ovdje imamo jednu ozbiljnu naslednicu, ozbiljne svirke kada je rock'n'roll u pitanju. Kako je Klara? Kako vidiš Klaru? Znaš da te njene talente? Mi smo se čuli za bubnjeve i ove prve solo nastupe i sve ostaje. Ste časkali malo njenoj muzičkoj karijeri? Ne.
Pa u suštini sa Klarom sam se, nisam imao previše vremena da se ispričamo kao što bi trebalo. Pogotovo ne o muzici, o tome šta nju interesuje. Ali da je talentovana, definitivno je talentovana i muzikalna. I to se čuje, ostalo mi u ovoj obradi pesme Osmi kako je divno otpjevala. Mm-hmm. Ja nešto mislim da mi Klaru, bar Boško i ja, nešto sve vreme blamiramo da se hvata za glavu. Ne, nego Vasil i ja smo imali priliku da se upoznamo tek na premijeri. Aha, dobro, ali da ti kažem, nikad nije kasno, ko zna šta do tog upoznavanja pa nadalje, možeš da dobiješ i kao instrukcije, i kao pomoć, i kao savjet za buduću muzičku karijeru. Ovo je jedan vanserijski čovjek. Vasile, nekako ovaj film nas je, bar nas odrasle, vratio. Vratio u trenutke kad smo mi bili deca, a zapravo nastavio sada i ulogu odraslih. Jel si imao tu relaciju sa ovom pričom? Imao sam sve moguće relacije sa ovom pričom. Moji roditelji su pravi Jugosloveni. Moja majka je rođena u Zagrebu, od oca Bosanca i majke Slovenke. Preselila se u Beograd i zaljubila se u Makedonca. Tako da, onda ti je jasno koliko smo mi tek izopšteni iz cele te ratoborne mi smo ovi, a oni su oni priče. Tako da mi je ovaj film, a i knjiga naravno, i u tom kontekstu fantastična, jer se dotaknuje nečega što smo trebali da se dotaknemo odavno, i pogotovo kad su najmlađi u pitanju, da im odmah objasnimo da je sve to budalaština i da se fokusiraju na neke pametne i lepe stvari, a ne na takve gluposti. Tako da, a opet s druge strane, ovaj film je fantastičan zato što je dečji, tinejdžerski film koji ja ne znam kad je posljednji put snimljen na ovim prostorima, što je strašno. Mislim, ta potpuna nebriga za najmlađe koja se dešava i na obrazovnom nivou, u smislu nekih programa, na televiziji i drugim medijima, do muzike, preko filmova, literature i tako dalje. I u tom kontekstu je ovaj film pravo osveženje i prava stvar. Jako je važno, zato što ljudi misle kako to nije komercijalno, ne donosi novac. U stvari, ovaj film na pravi način i komunicira sa publikom i pokazuje ovim drugima koji treba da brinu da ljudi, evo, kad se nešto na pravi način kvalitetno uradi, to nije priča samo za najmlađe, već i za nas. I hoću kažem, malo pre Raša rekao, mi nismo hteli sa ovim marketinškim delom da nekako bodemo u oči i sa celom tom pričom. Ja moram da ti kažem da u ovom slučaju muzika je ono što pakuje ovu stvar. Apsolutno ne bode u oči, ali sve vreme podržava i donosi tu emociju koju je u stvari Raša hteo da prikaže. Tako da svaka ti čast kako si to sve zapakovao, oblepio i nekako poboljšao u celom smislu ideje da film bude savršen za sve one koji dođu da ga gledaju. A čeka nas još nešto apropo muzike koja povezuje celu priču. To su dve pesme koje smo snimili naknadno, a koje se pojavljaju u filmu u vidu melodije u filmu. Jedna je pesma Zaboravi grad, koju peva Nataša Kadžmanov, a druga pesma je Sećanje, koju peva Bisera Velikana. Tako da će uskoro da izađu te dve numere. Već jurimo vezu da to nekako bude ovde premijerno i kod nas. Trudit ćemo se, rovovskom borbom ćemo pokušati da dođemo do privilegije. Ma ne mora ni premijerno, samo ta trojka da dođe kod nas u studio i nama puno srce. Tako da, ajde da ovaj razgovor završimo sa potencijalnom saradnjom. Mnogo ti hvala. Hvala vama. I od mene. Evo i od ekipe puno hvala, ali sad jedna baba Mina hoće štiklom o vrata da uđe i mi je ponovo prozivamo ovde, jer je mnogo volimo. Olga Danović nam je sad na vezi. Nadamo se ovoga puta uspešno. Da čujemo i vidimo. Da čujemo. Olga, jeste tu? Druga sreća. Ne moguće. Ne, ništa. O, ne. Treća sreća. Olga, opet se ne čujemo. Ja je čujem sada. Ajde. Ne čuje se. Ne čuje se u program. Ne. Ajde da pokušamo još jednom, da bude treća sreća. Da probamo da režija popravi ton. Sada? I ona se rastužila. Izvini, Olga, čekat ćemo te. Olga, možete da pokušamo još jednom? Olga, čekamo te. Samo još jednom. Evo, čujemo vas. Evo ga, tu smo.
Jesmo tu! Kako ste? Jeste dobro? Jel osjećate da vam se život malo nekako menja zato što toliko ljubavi od svih onih koji izađu iz ove bioskopske dvorane, a svako spominje babu i kaže, jo, ali ta baba. To je ta baba. Prvo, dobar dan svima. O, jedva se uključi. I izgleda da ovde Wi-Fi radi kao kod nas na Hvaru, tamo kod moje Luce. To, to. Sleš. Sleš. Da nema ništa. O, dobar dan svima i dobar dan mojoj najdivnijoj unuci, mojoj Klarici, mojoj Sofiji i Raši. Ovim putem, prvi put javno da mu se zahvalim što je imao poverenje u mene i što je eto baš mene odabrao da budem deo ove divne priče. Mnogo sam lepih stvari čula posle premijera, mnogo poruka divnih je stiglo tako iz raznih krajeva naše zemlje, iz regiona. I moram da vam kažem, čula sam se sa mojom sestrom Snježom, koja mi igra Luce u filmu. Veliki pozdrav za nju. Molim vas, pozovite je da se ona uključi kad bude mogla. Da vam ona kaže neke svoje utiske. Naravno, nije bila na premijeri, pa to mi je najžalije. Stvarno mi je žao. I što nije bio Žarko i tako dalje. Ti neki ljudi koji su stvarno, svi činimo deo jedne priče koju smo, ja se nadam, bilo je vreme da se ispriča ovako jedna priča. I zahvalna sam Sensi produkciji što je prepoznala u tekstu Jasminke Petrović to nešto što treba opet da nas spoji, da nas vrati. I mnogo smo vremena izgubili prosto, mnogo smo vremena izgubili na neke budalaštine, na gluposti i valjda ljudi više vole da potroše vreme na nešto što nema nikakvu vrednost, a u stvari samo treba da budemo dobri, da budemo plemeniti, da se volimo, da umemo da praštamo, da se pokajemo ako treba za neke stvari koje smo uradili. I ja prosto ovim filmom mislim da me je ovaj film vratio, mi je ponovo radost za ovaj posao koji se mi bavimo. I nadam se da ćemo ovim filmom uspeti bar, eto tako, malo da ljudi kad izađu iz sale razmisle gde smo i šta smo i šta nam valja činiti. Ovaj film uglavnom drži osmeh, ali kažem uglavnom, ima i one druge protiv teže svemu tome i ja moram da vas pitam, evo zaboravili ste u celom tom špaliru da pomenemo i Franu Lasića, to je jedna isto zanimljiva relacija u filmu, a druga stvar koju hoću da pitam... Mene baba odgajila i ja izgleda po modelu sam takva, se svojim jutro smažem svojoj ćerki kremu protiv eksema, ona mi ovako kaže, mažeš me i peglaš svaki dan. Tako da, samo da vas pitam, jeste glumili iz kontre ili znate ovakve kao što je bila moja baba? Znam, kako, pa ja sam bila jedna od ti. Pa to je to, hvala. Sad da ćeš više volim. Da, mazala sam kao luda. Ali moja čerka se mazala margarinom, dobro jutro. Pa neka, svako ima svoj... To su ti... Mi baš čekamo da dođete ovde kod nas u studio. Olga je na snimanju Boško domljene serije. Moje, Radio Mileva. Pa da. Pa to mi je omiljena serija, izvini Rašo, i omiljena mi serija Radio Mileva, ja volim tu seriju. Tako da, evo, sad ćemo da ovde malo prekidamo razgovor, čekamo se ovde u studiju, moramo da pričamo s vama ovako teta tet o tome kako smo doživjeli tu vašu ulogu i šta se dešava i šta još tu možemo da opričamo, a potom da uključimo i tetku, da uključimo i tetku i da vidimo kako to funkcioniše u te energije. Nemojte da nas molite, mi smo i danas pokušali, tako da samo je bilo pitanje trenutka, a ne dobre volje. Vas dve ste savršene i cijela ta priča je savršena i napravili ste film koji će živeti i pokazali ljudima da postoji nešto što može da komunicira sa svima, a posebno sa mladima. I hvala, predivni ste. Samo ako mi dozvolite da kažem samo još jednu rečenicu. Uvek. Mislim, toliko mi je drago što je Raša napravio film koji priča priču neku o nekim ljudskim sudbinama, o nekim ličnim dramama. Mislim, ovo je sad, ne znam da li postoji i jedan film koji se bavi
ovom temom. Nije Raša napravio, svi smo napravili majkom. Nije Raša. Da, svi smo napravili i svi smo... Ne, ovo je jedna skromna ekipa, da vam kažem. Da. Ovo je cela ekipa Leta koja nekako smo skromna. Ne znam, meni je bilo previše na premijeri, mnogo je bilo uzbudljivo, jer nismo, ja nisam očekivala tako nešto, ali sad vidim da je to ipak uhvatilo, uhvatili smo ljude na neku divnu priču i na neku toplinu i na neku lepu emociju i ova moja Klara Božanska je pokazala mladim ljudima, ja se nadam, kako i šta treba u životu, koji su prioriteti. Da. Vidimo se u studiju, hvala puno, ja mislim da i Raša pokazao zajedno s vama jednu realnu babu, koja ne mora da bude pod libelu, a može da pazi unuci. Hvala, hvala puno, Olga. Ćao, Olga. Čujemo se. Ćao, Rašo. Ćao, Dragan. Ti danas se vraćaš posle raspusta u školu. Da. I to će biti početak jednog sasvim drugog života. Aha. Danas treba razredni da me pite istoriju. Danas? Aha. Back to life. Koji deo istorije? Šta jesi... Nastavnik Italije, Nemačke i šta još... Mislio sam da ti pomognem, ali ne mogu. Da, i... nastanak Amerike isto. Da. Ede, samo jedna stvar. Kako su, evo sad tebe da pitamo, mogu i Rašu, kako su došli do tebe? Koja je ideja bila da ti vidim da sviraš, vidim da pevaš, ali gde, ko se setio da možda možeš i da glumiš? Pa, ja sam u tom, kao da kažem, u filmskom svetu još kad sam bila jako mala, jer imamo puno porodičnih prijatelja i mama mi se bavila tim i tako dalje. Mama ti je docent na FDU kad je produkcija u pitanju. Tako da pozdrav za mamu, daleko je to. Hoćeš da mi kažeš ko je jedan od ljudi koji ti znao iz porodilišta? Bane Trifunović. Tako da nekako je tako krenulo. Bane Trifunović i Gordon Kičić. Pa izvinite. Izneli iz Narodnog fronta. Nekako, ona tvrdi da neće biti glumica, ali veruješ? Kako ti sad izla? Verujem je. Stvarno? Da. Da. Došla sam u kao... u Sense Production njihov kancelariju i kao pričala sam sa Rašom i prva stvar, jedna od glavnih stvari koja sam mu rekla je kao ja ne želim da se bavim glumom, ja hoću budem režiser ili tako nešto, to sam već rekla. I kao jednostavno tad smo napravili to da me ne guraju da budem sad najprofesionalnija glumica na celom svetu, ali da se ipak malo potrudim, čak i ako neću da se bavim time do kraja života. Ali ja stvarno volim glumu, mislim, bavim se glumom od kad sam bila jako mala, glumila sam u reklamama, išla sam na setove, išla sam na probe, pozorišne predstave. I baš nekako sam u tom svetu još od kad sam bila jako mala. Onda sam imala te agencije, onda sam dobila ulogu u filmu 48 sati i 1 minut, koji još uvijek nije izašao. Da. Ima još. Ne, pa ja sam, i onda su me zvali na te kao radionice glumačke za leto kad sam naučila da letim i tada te radionice su trajale jedno mjesec dana i prosto tog letnjeg raspusta su mi javili da sam ušla u jedan od užih krugova gdje je bilo nas 5-6 devojčica i tako nešto. I onda sam u međuvremenu dobila ulogu u Jedinom izlazu gdje sam igrala Alu Anu Kolar. I posle snimanja Jedinog izlaza smo u najuži krug ušle Nađa Mazalica i ja. Išli smo u Split Mazalca. Išli smo u Split da probamo sa Snježom, Lukom i Emom i tad je bio i casting i za tu ostalu decu, za Dominu Ančić i za Domagoj Ostoju. I posle, u maju 2020. I onda nas je uhvatila korona i onda u maju 2020. su mi javili da sam ja dobila ulogu Sofije. Ti si nam rekao i na to si bio posebno ponosan i voljela bi da to istaknemo. Bile su dve devojčice i ono što je najlepše to je da su one posle toga što je jedna naravno mogla da dobije ulogu ipak ostale dobre drugarice i na to si bio posebno ponosan i to mi se onako uredno. Pa ja, važno je, mislim, imaš odgovornost nekom. Mi smo njima stalno, Nikola Todorović Packe, asistent i čovjek koji je bio zadužen za rad sa decom i u pripremama i na snimanju. Mi smo im stalno govorili, pazite, spremajte se, samo jedna može da bude izabrana. Da. I onda, moraš da obraćaš pažnju na ljude, kao, ne znam, ima ovaj reditelja,
i ljudi koji se bave filmom, ne samo reditelja, koji misle da je film najvažniji. Ja nisam od njih. Ja uglavnom molim glumce, iako piše u scenariju, kao ulazi u vodu do pasa. Ma nemoj da ulaziš u vodu, hladno je. A onda mene glumci vole, ma molim te da uđem u vodu, vidiš da je ovo dobro se ne... Nemoj, molim. To je recimo bilo sa Žikom u Tri palme. Nemoj Žiku u vodu, novembar je, šta ti je? Ne, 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 idem ja u vodu i tako. Da. E sad, naravno, kao takav stav ima dobre strane, ima loše strane. Rezultat je nekad sumnjiviji, ali nema veze, tebi je u životu. Ti si bolji. Pa ja, bolji si čovek i bolje se osjećaš. Da. I ja sam tako i zamislio da je ovo rezultat tog što si dobar. Majke mi, nije sad što si gost u studiju, nego nekako napraviti ovakav film koji je potpuno iskren, koji je nekako po tonu, što bi ja rekao, lahorast, a ozbiljan, je da u stvari suštinski veruješ u jedan senzibilitet koji pravilno osjeća samo neko ko je dobra osoba. I mi izlazimo sa filma kao bolje osobe. Ja bih volio da se ponovo sretnemo ovde kada bude 500.000 gledalac. Ja sam 100% siguran da će biti. Pa da dođete ponovo, da to nekako slavimo, da nam bude lepo. Biće, ljudi. Oće 100%. Ne postoji niko koji je izašao sa filma i rekao da nije odgledao dobar film. Svaka vam čast. Hvala. Mi se baš radujemo što smo imali danas priliku da pričamo s vama, ali ozbiljno. Da. I nema to svaku priliku. Ja sinoć gledao pa se danas ispričao. I upoznao svoju zvezdu za ovu nedelju. Spala ti bubica. Meni? Da. To je stalno. Kažu stalno. Ja, isto kao ti, ja ne znam kako treba, ali znam kako valja. Da. Evo samo da kažem, da se nadovežem na ovo, pošto ste pričali sa Rašom u vezi sa Nađom i sa mnom. Nas gde smo napravile takav odnos da smo išli na letovanje prošle godine zajedno. Bile smo 20 dana na Visu. Gde ste išli na letovanje? Na Vis. Je li ništa da te ne pitam? O letovanju? Pjokim. Pjokim. Idemo na reklame, idemo dalje da uzim na gosti. Hvala vam puno. Obavezno idite da odgledate film Leto kad sam naučila da letim. Obavezno. Tako da hvala vam na svemu. Danas prvi dan škole, srećno sa istorijom i sa histerijom koju ćeš verovatno zateći sad. Isto se osjećam kao ti, prvi radni dan mi je danas. Kako bre? A posle vikenda? Meni, ponedeljak. Ja mi je vikenda. Ajmo na reklamu.